tih nekoliko krpa koje me užasno nerviraju jer su prepune fleka koje prosto ne mogu da skinem nikako, iako ih iznova i iznova perem. Probala sam neke načine i nisu pokazali rezultata, pa ću sada da isprobam jedan odličan način da malo izbelim ove krpe i vratim ih u život, da dobiju onaj lep miris i da skinem ove grozne fleke. Prvo što ću da uradim jeste da u jedan lavor sipam ključalu vodu. Možete to da uradite u loncu ako vam je tako lakše, meni je bilo lakše ovako zbog snimanja, kako bih vam pokazala. Ono što je potrebno dodati jesu 2 kašike jestivog ulja i meni je bilo na početku čudno, ali sam prosto čula da su ljudi veoma zadovoljni i da to ulje nekako čini čudo, između ostalog sa svim ostalim sastojcima. Pomaže da se otklone te stare fleke. Dodat ću sada 1 kašiku soli, pa promešati sve. A možete dodati 1 kesicu praška za pecivo ili 2 superne kašike sode bikarbone. Ja ću ovoga puta dodati sodu bikarbonu. Svi znamo kako ona lepo čisti i izbeljuje. Dodajte otprilike 1 čašu ili 1 mericu deterdženta koji inače koristite za pranje veša. Promešajte. A ja ću malo još ovo da pojačam i da dodam i 1 kašiku deterdženta za sudove, mada realno ne mora, ali nema veze. I sada je potrebno dodati izbeljivač. Možete koristiti ovaj tečni, bilo koji aće ili bilo koji izbeljivač, ili onaj praškasti. Dodajte 5 kašika, meni se malo i omaklo, ali nema veze, tako da je bilo možda malo više od 5. Ali u svakom slučaju urodilo je plodom, što ćete vidjeti na kraju. Sada je potrebno da potopite sve te krpe koje želite da operete i dobro ovako da ih utapkate kako bi se pokvasila skroz, a zatim da ih ostavite u toj vodi dok se prosto ona ne ohladi. To je možda nekih sat vremena bilo kod mene i pogledajte boju vode, znači to su, i odmah su neke krpe dobile lepu belu boju, ja sam se bukvalno iznenadila. Sada ću ovako da izručim sve, obavezno koristite rukavice i bilo bi dobro ukoliko imate još nekih fleka koje se nisu skinule, da uzmete onaj sapun za skidanje fleka, možda čak i najbolje onaj domaći, da ovako malo nasapunjate i istrljate te fleke kako bi se one lakše skinule. Sada ću sve ubaciti u mašinu, krpe nisam ispirala, nego ću ih tako nasapoljene ubaciti u mašinu, dodati najnormalnije kao što inače dodajem prašak i uključiti na pranje na 90 stepeni. I evo, krpe su oprane, sada ću ih raširiti, mogu da vam reći da sam prezadovoljna, fleke su se sve skinule, divno mirišu, sada ću vam pokazati i kada su ispeglane, izašla sam na terasu da vam pokažem, kako bi se bolje videlo, na dnevnoj svetlosti sve lepo vidi. Evo, pogledajte ovu mikrofiber krpu, ona je bila grozna, bila je i siva i puna fleka, koje se nisu skidale, znači te fleke tako kako operem, tako izvadim iz mašine. I evo, pogledajte i ova predivna krpa koju obožavam. Nadam se da će vam biti od koristi ovaj video, ako je tako, obavezno mi pišite. Puno vas pozdravljam, ćao!